Ti spliki jabč, evo ga, obreee! Činite. Ko svi da budu, ja čoda čodek, ja čoda čodek, da, ja čoda čodek, Smiha, Panjković, Guh. Biće šok. Ajmo čujem. Ti se popni na šank, budi budna do svitanja, ti tako divlja, ja pijanko nikada. Gledam te sad, lepša si nego ikada, tvoje su oči ko bruše. Baš ima vape, vape. Aaaa, nauči da pričaš. Vibe starih pesama. Nisu stigle papuče, ljudi. Nemojte da pita za papuče, uvijek se seti, nisu stigli Smorins. Nisu mi čak ni na mail javili, ja ne znam je li ovo scam, majke mi nazivam. A ja puko bura za ono 10.000 papuče. Jedna po jedna, kockice leda, u čaši nestaće ko odeća sa tela. Isti dilema, ima te nema, tvoja sam cela, ja noćas bez problema. A slušajte tekst, meni je brutalan tekst, mislim, Relja je stvarno doktor. Slušajte ovo. Jedna po jedna kockica leda. U čaši nestaće kodeća sa tela. Buraz, koja linija, buraz, lik je doktor za tekste, majke. Nije mi dobro ovo melodiju, mnogo zarazno. Ne, ne, opasan punch line, nema šta. Da, da, ozbiljno, ozbiljno. Meni je baš dobro pesma. I vidio sam da su ljudi mnogo pohvalili pesmu. Ja sam baš bio u fazonu, daj da pesma bude sranje, da isprozivam i buraz da ona bude za MV klip. A stvarno je dobra pesma, brate, stvarno nisam mogao mnogo da zamerim. Relja upropastio pesmu. Reaguj na MV klip. Posle pesme ide reakcija na MV klip. Lupite like. Dobrodošli svi na stream. Aj recite mi koliko je dobra majica od 1 do 10, molim vas. Molim vas, sami recite buraz koliko je dobra majica. Boss, lagana boss Maja. Pogledajte kako mi čuči. Bruka, bruka, bruka. Majke mi. 5, 6, 4. Au, čemu? Ima priču. Dobro je čim je boss. Ne, ne, nebitno što je boss. A stvarno je dobra boja, naravno sta boja fluorocentna. A bruka, majke. Mislim, meni je dobra, bada me kurat. Jel ovaj lik što se baca u bazen Popov? Ne, to je Limeni. Isto jedan od osnivača generacije Z. Hjeni, Limeni i Relja Torino, mislim da su njih trojica. Ne znam da li je Popov. Taman se s pola slaže, to ti kažem! Koža na kožu, telo vrelo Afrika. Teora, dobre, predobre presa, majke, sve što više slušam sam i bolje, bolje. Dejan Ilić, hvala na subu, ljubite vrata. Ajmo, lupite like, ljudi! Svi da spida s Neymarom, vidio sam iz Neymarovac. Lik je do svih došao. Okreća da je Kim Kardashian na story, ono. Možda reakcija na ovu pesmu od Lazy.